Preživljavanje pesme. Autor Vojkan Đurđević. Je li stvarna reč koja obmanjuje? Je li stvarno sve što pesma kaže? I čemu se čudi, a ne diše? U ponekoj od reči, na početku i na kraju svakoga ima. Svako pred samim sobom iz svog detinjstva neka pogne glavu. Tako ćemo ojačati. Prepušteni težini vlastitih reči da ih svuda ponesemo. Voda koja se nikad više neće vratiti je preljuba prošlosti sa budućnošću. A najljepše nas je voda dodirivala. Kap sadašnjosti, tačka u nama koja se u beskonačnost isteže, strpljenje da se sveopšta reč dosanja, da se sa njom sve kaže. I javom osporeni snovi još postoje. Sačuvana nevinost koja nije nevina. Preobražaj lepog koje više nije lepo. Nasuprot čvrstih obećanja njišu se preostale senke reči u krvotoku. Tetovirani jezici nas lažu. Razdevičan je čitav svet. Iskočile su na nas saveti iz stihova. Udomili smo ih. Zato što ne vole smo ići bosonogi po betonu. Bez reči gasili smo kičmu travi. Sve je manje života za život. Mrtve su reči kojih se niko ne seća. Ali je živa nada da će ih pesnik vaskrsnuti. Usudit će se da miri pesme sa pesnicima i da ih razvađa od sveta. Pevaće putem kojim niko neće. Tajanstven je izbor reči naših očiju kad se do korena međusobno upare. Evo, poslušajmo. Neko je iz duše u pesmu pretakao jesen. Neko sa sadašnjim vremenom ume da umre. Živa pesma preživeti može. Nijedna.